Društvo za afirmaciju osoba sa invaliditetom Fenix Plus uz podršku opštine Bečej i privrednih subjekata sa naše teritorije podelilo je novogodišnje paketiće za 25 dece članova tog udruženja. Upućujemo veliku zahvalnost svim ljudima dobre volje koji su podržali ovu našu akciju i koje će se najverovatnije obradovati najmlađe dečice. Ove novogodišnje paketiće obezbedio je predsednik opštine uz pomoć privrednika i znači to pokazuje da je naša politika, odnosno politika predsednika opštine, da deca i mladi žive u nekom lepšem okruženju i da im se stvore bolji uslovi za život. Takođe želim da kažem da će lokalna samouprava i dalje biti siguran partner udruženju Fenix Plus i da ćemo u narednom periodu zajednički raditi na ostvarenju ciljeva koji su važni za članove ovog udruženja, ali i na ostvarenju ostalih ciljeva koji su važni za građane naše opštine. Inače, Fenix Plus je trebao da održi 11. po redu godišnju skupštinu društva. Međutim, usled štrajka poštanskih radnika, mnogi članovi nisu dobili na vreme pozivnice i obaveštenje o datumu i terminu održavanja skupštine, veruje predsednik Stevan Markov. Eventualno možda 8%. Ti ljudi su se odazvali. Danas je trebalo da bude na dnevnom redu poslovanje za 2018. godinu. Vrlo smo ponosni na taj period i neobično mi je žao što to nemam auditorijum da to iznesem, međutim, to neće ostati nedorečeno. U narednom periodu, možda za kraj decembra ili početkom januara, mi ćemo držati ovu skupštinu. Putem konkursa Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja u iznosu od 350.000 dinara finansirano je opremanje prostorija Fenix Plusa, nabavljen je kancelarijski nameštaj, audio i video oprema, a tome je prethodilo prošlogodišnje postavljanje rampe za osobe sa invaliditetom ispred objekta prve mesne zajednice koju su finansirali privrednici opštine Bečej. Rešili smo krucijalna pitanja, a to je pitanje kancelarije. Pitanje poslovnih prostorija za održavanje ovakvih manifestacija. Mi ćemo da se angažujemo, da organizujemo određena predavanja, tribine, da obezbedimo stručne ljude koji će držati predavanja po svim pitanjima koji su vrlo, vrlo interesantni za osobe sa invaliditetom. U našem članstvu imamo više kategorije invaliditeta. Da li su to paraplegija, da li je to amputirac, da li je to multiplex skleroza. Svaki će naći na određeni način zašto će biti zainteresovan za tu vrstu edukacije. U udruženju kažu da članovima nedostaju personalni asistenti kako bi mogli da nesmetano obavljaju svakodnevne obaveze. O tome će u narednoj godini razgovarati sa predsednikom opštine, kaže Markov. Opština Bečej je imala u budžetu sredstava pre 5-6 godina jednom za dva personalna asistenta i mi to vrlo lepo pamtimo, ali od tada pa nadalje nikada. Pa ja bih zamolio nekog predstavnika koji zastupa naše interese u samom opštinskom veću da se založi da i u Bečeju je potrebno da ima bar dva personalna asistenta.